ovde top, a vi kako hoćete. Evo, slop. Nećeš, bre, avo! Jasno je nadal! O, ne, napisam! Dobro, bolje vas našlicu. Bolje vas našlicu. Vas dvojica, trenutno najveći planetarni hit, najzanimljivija dva music pikera. Jesi vidio baš šta je ono... Razjebači konkurencije i ostalih LGBT-ovi što propagiraju, brat. A dar, da, ne. Čak, mi smo isto pomalo gej. Znaš šta me zanima? Kako ovo zovite zajedno? Vrate, pa ne znam. A spojili smo se nešto, bavio pa onda posla i kao... On je trebao snimao muziku i ja kao ajde da snimimo, on me pitao kao iPhone, ajde snimimo, kao ja rekao ajde imao neku kamera i neke kola nekim drugim pričama i tako je to krenulo, brate, iz gasa čistog, ba, nije mi... A čekaj, jesi ti nastavio tvoj posao primarne tetoviranje? Nije, završio sam ga. Deste, liže vam jaja! Ano mali, teraj to pa cikli kući, bre, nemoj da je vidim više. Ti si nastavio da tetoviraš, sve full. Jel si ti dalje tatuvarac? Pa, nisam. Mislim, nisam. Ne mogu, fizički, pa nerealno, nerealno. Zato mi je čudno, jebo ti kako čak radi tri posla bura za stredinu. Ne, nije realno. Nebitan je posao, pa je meni to sam radio kad mi se digne džoka. Ali ne možeš ti sad fizički od tolkih ljudi, ono, koji prate tu muziku i sva ta sranja, drugačije te gledaju, drugačije su te nekako izvajali, baju u glavi i onda hoće više da dođu da te pipnu nego da se tetoviraju, ono, razumiješ? Da. E, ako možeš da mi daš malo belog luka da mi izbiju ovo, baju, vidi meni, ovo. Meni samo belog bez luka, baju. Ali imate čudne poruke, ono, kao svi, kao ono. Čekaj, a sličica, slušao, lepo hoćeš da se vidimo, ja kažem, ali ja ne vidim. Kaže, progledat ćeš kad me osjetiš, kaže, ali ja sam od kamena, nemam osjećaja, razumiješ moja. A Luna, kod tebe kakva je situacija što s toga tiče? Jel ima kurčeva? Ne, brate, imam. Jel ima svega, baju? Nije, imam. Vladica i ja smo tu završili našu priču. Dobro, to sam čuo, e da, tu ste da te pitam, je li istina to što se peča? Nemoj te teške, brate. Neću to, a? Te bolim. Šta? Šta je to? Pa to za njega, sam čuo da je tu bilo svega. I Čmar Wars, i Klapa Šina, i Anali Arani baju, i ono... Kako? Poslednje? Anali Arani. I Primošten, i da kažem, bilo je svega. Iskreno, je li bilo tu nešto zanimljivije u toj? Ja sam vidio, vi ste se pitali. Ma nije, sprdali se, ne. To što je najgore od svega, ljudi su stvarno pomislili da je tu svago isti. Mislim, samo su se ljubili, ba, nisu ništa... Ljubac je ništa. Nije bilo više ništa toga. Ništa. Ne, ali ljudi su stvarno pomislili da ima to nečega, ja stvarno Nisam. Znaš šta ti je, to ti je kad kažu biseks, oni ne kapiraš šta je to, to je kao bio je gej, ali više nije, pa sad je samo biseks, znači nije, sad samo bi, sad je samo bi. Sad sam bio seksualan. No. E, a šta je fora s tim no? To svi kažu da je najčešća pesma, što je to, što no? Ništa, znaš šta je to, kako je to bilo, ba? Ja uzmem, brate, uzmem ono izgori jedan dan, ba, i ono, kupim komp, kupim, brate, sve, zovem liče majstore, naprave mi tamo baju glugu sobu, vikendici, sve, nadrkam to, ono, spucam 8 soma baju tamo u sve. 8 soma eura? Da. I nikad nisam baju radio taj mix master i ta sranja, i ja uzmem i seo za kom kao da pokušam. I uzo, brate, krenem da radim fiksni. I snimio mi sprdnja prvo to na... Mislim, to mi je od početka u glavi nešto, imam demone baju koji su mi to govorili. Dobro. Već tri meseca, Ja ovako stao i onko, no. Razumeš, i šaljem pljugi, brate, i pljuga kao ujebute, ali do jaja. Pošaljem ne znam kome još, da. I kaže, ja pljugi, baje, aj, dođi, baje, večeras to s***o, brate, da uradimo
Ja sam se drkao, ono, mučio sam se bavio da radim taj mix master, mnogo je komplikovano to, to sranje, ono, da postigneš zvuk i sve. I bajo, završimo mi to, i ja ovako sedim kući, sedim u vikendici, rekao, aj Pljugo dođi, idemo na pumpu, brate, tamo da snimimo spot. I on kao, ajde, pa radi, liče, mi snimamo spot, penje se s testerom gore, ono, pa vidi se na kameri. Da, da, vidi se da. Ono, čovjek stoji, gleda, druže, ništa mu, ljudi ulaze, plaće gorivo, ono, iscrtane linije po stolu, ja testerom, kunim ti se, ne znaš šta se dešava. Ali je dobar, dobar je gaz, baje, ono, ulaze ljudi, brate, prava priča, znaš, ne, sad kao mi zatvaramo tu pumpu, baje, pumpa radi, ulaze ljudi, sipaju gorivo, ja pijem benzin, baje, ono. A čekaj, ja sam čuo za taj benzin, ali to je istina da ste došli na urgentu, mislim. Da. Znači, to je bilo do te mere real, da je stvarno bilo benzin. Da, šta je problem, baje, što mi je ušao, jebi ga, ja si izgasiran, tako koma imunčina, i kad smo natezali benzin, ja si kucne s Pljugom i sad Pljuga ono, mislim, pametan dečko, razumeš? Uzmo i pljune. Pa nije ni pljuno, ne nego je kao, usta, a ja ono si izglasirao kao, o, možeš ti. I nateg, baje onu čašu i uđe mi, brate, benzin, baje u nos, ovde, u oko, kroz uvo, pa kao, i sam pao ko sveća dole, razumeš? Znaš koliko je jeziva stvar, nisam mogao da čujem, bolelo me, ovde me bolelo kad sam pipao, znaš koliko je jeziva, baje, spalilo mi sve, ono. Majke mi, bez zajebancije. Još ustajem kao, idem, ono, to je vrištanje, baje, polivam se vodom, ne možeš da pipneš glavu, ono, oteklo mi ovde. Uj. Brate, i ja, što je najjače, idem u urgenti, pun gas, izlazim iz urgentog, idemo, snimamo, da. I ono, mislim, ako, one, oni kadrovi posle iz tunela i to, to sam sve sa sjebanim, ono, uj, sjebanom glavom radio. Uj, idemo, završimo, baje, skrenuli smo rokama, jebi ga, brate. A, koji cijel, brate. Da. Ali je prava priča. Prava priča, ne, još je prošao bomba, brate. Jeste, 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 brate. Zašto je fora za taj fiksni, brate? Da izađe i Despić meni, brate, da ne izbacu. Da. Ovo je go kurac, nećemo. A znaš šta je fora, baš, što ja to slušam, tri nedelje, ono, dok sam radio pesmu, brate, slušam je svaki dan. Izgadi ti se, izgadi ti se. Baja pesme i gadi mi da, se. Da, to je klasika. I ono, baja, ono, smuči mi se, ja i Pljuga, brate, a, pa kao vidite Music Week, došao Music Week, preulo duo mali vetar, ja došao ovde, baja, dobrodarca, rekao, ma Pljugo bre, nema ništa Music Weeka, daj da ja ne dolazim tu uopšte, brate, da se ne ulazim u gužu bez veze. A treba da nastupamo, razumeš, ja kasnim i onako svuda. I kaže Pljuga, alo bre, sti lud bre, dolazi vamo bre, treba još nas zovu za intervjue i to. Ja kao, ma brate, nema od toga ništa, veruj mi, ono, džabe ću ući u gužvu, kao, znaš, ono, kao da ne stojim u koloni bez veze, da dođe na Music Week. Na svoj nastup, da, kao, svoj nastup. Znaš, kao, jako pašće kiša, šta ima da nastupamo po kiši, kao, znaš, da. I Pljuga, bre, sti bre, normalno, ne vede isto, boj, ti kurac. Ja stao, krenuo se, brate, stao kolima i krenuo se, rekao, ma ne, ba, idemo da jedemo nešto, kako, nema, znaš, kako, Music Week, ba, nema vetar, ba. Nema a znaš šta je najjače za Music Week, ba, što, ja kad dođem kući i ono, tek kući ono malo dođeš realno i pomisliš da meni nije jasno, da ni i Pljuga i ja, znači, bukvalno nema, znači, naš ono, kao Music Week, da neka euforija, ništa. Trema, ništa, ko mrtav, ko u Kikindu da idem, baje ono u klub od 300 ljudi, mrtav konj, baje ono, i dolaze ovi iz organizacije, možda je nastup, možda će, brate, ući ovaj da završe ranije, pa kao i ranije da se izlazi. Ja kažem, aj boj, odmah to da izađemo, da ono, hoću da jedem, da, da, hoću da jedem, da izrokamo to, baje, idi, idemo, razumeš, da. Znači, nema ono, kunim ti se, znači, nula, ko konj mrtav, nula, ništa. Znači, ništa ni da me čače. A realno, bilo mnogo ljudi, brate. Bilo je bilo brda, ljudi, do jaja je to sve, ja tek posle kući kad dođem, baje, gledaš. Tek sada šta ste radili? Da, inače to je tamo nama normalno, znaš, ono, do, mislim, mi tako i u klubu radimo te stvari, baje, dođeš i kavarišeš, baje, naš, ono, da, ne, naš, ništa mi se sad nije nešto kao, različitije sad nešto, sem što ima baš brda ljudi i što je najjači festival, najveći festival, baje. Da, a napravili ste cirkus, ono, dimne bombe, ona, da, motorka, dobro je, Pljuga, da viš ti Pljugu, da viš, evo, snimke iz backstage-a. Kreće, ono, dimi se sve, kamerman pada ovako, ono, pada dobro, života i majke. Pljuga ovako koji ide nazad od dima, a nema više gde nazad da ide. Ja trčim motorku, ja ono, ulećem u dima. Kako ti nije frka, ono, motorku, ostaviš na rame kad je upadio? Nema, ladan si, ne znam, ja sam ti ladan za to, ba, ono, ja sam baš ladan, ljubi, za to, totalno, bre. Pa na free, kad smo, na freestyle, prvi nastup, ja, kažu mi,
na friju kao ne, to neće, to ne može, to nikad niko nije uradio da unese freestyler motor u testu, neće ti niko dozvoliti. Još ona neka ono dimi, nešto vidi se da je odšao, da je lagir. A reci mi, a kako sad iskreno komentariš to ovo? Flaše gađanja, izvedjača, cirkus. Pa čekaj, ja ću pa ću pijoga. Gle, Baja, brate, vreme ti je tako došlo, Baja, izopačeno i to je sad sve jedna velika divljina, Baja. Nema više mekanih stvari i to. Vidiš i po muzici i to da te mekane stvari, ono. E sad, što se mog stava tiče, meni je baš bez veze i da dođeš na bilo čiji nastup i da, realno, i da gađaš. Da, znači, ako ti se ne sviđa nastup... Nemoj da dođeš. Ne, nemoj da dođeš. Znači, to ima 10 izvođača u danu, 5. Da, sačekaj malo, doći da... Brate, da. O, idi popi pivo, neko popi sok, vamo tamo, ružno je da gađaš to, ali opet, kad si, znaš, tu ima 100k ljudi, od tih 100k ljudi uvek će se naći troje koji su ili pijani ili su drugačije razmišljaju i gađaju. A, brate, što se tiče Eme Male, na primer, šta je mene je to najviše onako, najveći utisak mi ostavilo, zato što sam ja gledao klipove po TikToku i opet komentarišem, jebote, vidiš šta je se desio, evo video, ćao. Oj. Komentarišeš kao tr i na kraju ja uzmem Baja i odgledam ceo nastup od Eme Male i Albina. Baja Mala ta se ponela kao Baja prava zvezda, znači ja svako ja skidam kapu kako se brat kako je iznela to. Jesi gledao nastup ti nisi? Jesam, ja sam video. Ja nisam video ceo, sam TikToku. Ceo da gledaš nastup, druže, koliko ona posle svega toga roka i ono... Da, nastavlja. Roka to nastavlja, kao mogli ste bacite neku noš, ono, ja nisam znao... Da, mogli su da nije došlo dobro. Da je Mala namazana, da je pametna, da, znaš, ono, iskreno, znaš, nije mi izgledala tako kad skida, pokazuju guzicu samo, znaš, nisam mislio da je pametna. Da, ali... I onda pogledaš nastup, druže, pogledaš nastup i vidiš, Baja, koliko se Mala, kao da 20 godina radi to. Ali, realno gledam, da, jesu. Znači, iskreno, ja skidam kapu, svaka čast. Ja ne znam kako bi se ponao s tim, da. Ali, realno gledano, po mom mišljenju, ja mislim da su oni do te mere organizovali to, da su svesno znali šta će se desi, da su tijeli najviše pažnje da prevozi. Ne znaš to, brate. Ne možeš to da znaš, Baja. Da, ali po meni... Gotovo što ja sam mislio prvi da... Ti dođeš da promoviš LGBT pred decom koji ima 12 godina. Nema veze, nije i LGBT problem. Ja sam gledao ceo nastup, pre LGBT-a su gađali i pokazivali i stavljali na telefon. Nema veze, LGBT je možda bila samo ono kap koja je prelala čašu. Ali ako mene pitaš sad, da si me pitao pre Music Weeka, Baja, kad pogledam pesme koje izbacila, jer sam ja mislio da ona stvarno ne može da ima neku muzičku karijeru i sad pogledaš Albino kako je uradio i 3PM, ono, stvarno su, znaš, dobre su pesme, ba. I, znaš, ja bih ga, krivo mi je za svakog izvođača da mu se desi tako nešto je bez veze, brate. To je realno, to je realno. Zanemari što se mi sprdamo, Baja, što ja kačim i ono, lupam, kačim i ono, ajmo za zjeru pa se izljubimo s njom pred izlazak na binu, znaš, svi znaju da je to za... Ali, brate, znaš, stvarno ne želim nikome... Da, tako još se desi. Da, loše je, loše je. Pa, loše je, otko znam, brate, loše je. Ne znam. Dobro, generalno da, kad pogledaš cijel taj nastup, cijel taj muzik, vi ste bili najboljeni, ono, najboljeni izvidjač. Nas nisu mogli pogodnje više. Da si kući sama, ne znam liče da si pijela ili drogirana. Rutina tebe radi baš od teretana. Mene sve ispilo pare, kola i kafana. Gađara samo mi, a ti mene zovi. Da drugi troši pare, samo mene zovi. Stiskam nervu, lažem, daj roaming. Da si vajfla, ali ti si zanim. Ti ne zovi me. Ali mobil jebe me roaming. Da, piš ti ne zovi me. Ali mobil ti nećeš. Pisli je peke, gaz! Požuri na čas! Zove me las!
U belom džipu nekom, ne znam ja. Prolazi Nikolija i ovako, gledam je sa načem, ono ovako. Načem primetim. Dađi, dađi. Kao karu za njih. Ne, karu. To je za žene, to je za žene. Imam nešto drugo za vas. Neke pare. Ovo je kao neka usta harmonika, vama će ovo trebati u karijeri. Da, bi samo usta harmonike dobijam. Ne, ne, vi treba da vežbate, bura, s ovim i mislim da će ovo mnogo vam može znači. U obliku kurca, karan, karan. Znaš što je još biogas? Što ljudi misle, šta je to, bre? Ne seri. Šta je ovo? Ništa, ništa. Ja. Ne, ne vjerujem da vidi. Ne, generalno to je to, izgrmeli smo. Sve sam vas pitao što me interesuje. Znači, napravili ste cirkus. Ženu pogodi. Bilo se žena. Majke, da. Da, da, da. A dobro, ona zna priču. Pa, ona zna priču. Se ti čuo. Kapiraš, majke. Da, da, da. Malo kristala da čurnem, nisam. Tako da, ovaj, eto, to bi bilo to za ovu emisiju. Bacite like, bacite sub. Ostavit ću Instagram od mojih gostiju ovdje na ekranu da ih zapratite. I šta kažem, hvala im puno što su bili gosti, a mi se vidimo u nekoj narednoj emisiji. Ćao!